Kosovsku delegaciju na današnjem sastanku predvodila je ministarka privrede i industrije Mimoza Kusari Ljilja, dok je makedonsku stranu predstavljao ministar privrede Valjon Saracini. Nakon sastanka oni su oboje izjavili da su dve vlade posvećene da što pre reše aktuelnu situaciju. Vlada Kosova ostaje posvećena rešavanju ovog zastoja. Rešenje treba biti nađeno na institucionalan način. Spremni smo da u trenutku kada vlada Makedonije ukine svoje mere uslovljavanja za uz pšenice koje je dalje na snazi i meru ometanja slobode kretanja ljudi i vlada Kosova ukine zabranu za uvoz robe koja dolazi iz Republike Makedonije. Ovde se prenosi procena Privredne komore Makedonije da će pun embargo na izvoz makedonske robe na Kosovo predstavljati tešku katastrofu za makedonsku privredu. Ekonomska razmena između dve strane tokom 2012. godine iznosila je 320 miliona evra, od kojih 303 miliona otpadaju na izvoz makedonskih proizvoda na Kosovo, dok izvoz sa Kosova u Makedoniju iznosi samo 17 miliona evra. Makedonski ministar privrede Valjon Saracini izjavio je da se nada da će se brzo pronaći zajedničko rešenje, a da će se dijalog sa kosovskom vladom nastaviti i u narednim danima. Vlada je posvećena za pronalaženje zajedničkog rešenja za prevazilaženje nastale situacije ovih dana. Svakako da treba iskoristiti sve mehanizme sa kojim raspolažemo kao dve zemlje, jer je to u interesu privreda dve zemlje. Zbog novo uvedenih taksi na makedonskoj strani i na graničnim prelazima između Kosova i Makedonije formirale su se duge kolone koje čekaju da pređu granicu. Taksa za ulazak u Makedoniju za automobil iznosi 5, kamion ili autobus 20, a za osobu 2 evra.